pouke Arhimandrita Vasilja Bakojanisa iz knjige Brak, duhovni podvig. Ovo poglavlje se zove Kada razgovaraš sa svojom ženom. Sveti Jovan Zlatovst u različitim svojim besedama koje je uputio svom duhovnom stadu mnogo puta je govorio o tome na koji način suprug treba da razgovara sa svojom ženom. A ono što je uvek naglašavao jeste da razgovor treba da bude sa ljubavljom. Pogledajmo samo neke odlomke. Upućuje reči ljubavi. Najpreča mi je tvoja ljubav i ništa mi nije gorčije nego da se svađam sa tobom. I ako je potrebno sve da izgubim, da postanem vrlo siromašan, da dospem na ivicu smrti, bilo šta neka mi se dogodi, sve mogu da prihvatim, samo ukoliko si ti dobro. Nikada sa njom nemoj da razgovaraš na prozaičan način, već sa ljubaznošću, sa poštovanjem, sa velikom ljubavlju. Poštuje, pokazuje da ti se dopada njeno društvo, da više voliš da ostaneš sa njom kod kuće, nego da izlaziš po trgovima. Ona ti je milija od svih i od svega. Zbog njene lepote, njene razumnosti, pohvaljuje. Neka ti ona bude milija čak i od dece koju ti je podarila. I decu voli zbog nje. Ako ti nekad kaže, sve do sada nisam trošila tvoj novac, nego sam imala ono što su mi dali roditelji, tada joj reci, moja draga, šta to govoriš? Koja druga reč može biti gora od ove? Ti nisi više gospodarica svoga tela. Pa kako možeš da posjeduješ novac? Nismo više dva tela, već jedno. U drugoj svojoj besedi obratio se svojim slušalcima, ako neka žena ima veliku slabost prema ulepšavanju i zlatnom nakitu, a njen muž pokušava na svaki način da je ispravi, kako će to da postigne? Ako poželi da je to odmah zabrani, izgubio igru. Dakle, pokušat će polako da odgovori od toga, a ne pretnjama i zastrašivanjima, nego ubeđivanjima i krotošću. A započet će prvo od onog što je lakše, zašta nije mnogo vezana, za šminku i kreme, a zatim će preći i na druge stvari. Treba da joj kaže da mu se uopšte ne sviđa način na koji ona ukrašava svoje lice, da mu to izaziva gađenje. Neka je ubedi da mu to pričinjava veliku žalost. Ova strast može da pokvari i najlepše žene. Posle neka joj kaže da se sa njim i drugi slažu. Još uvek ne treba ništa da joj govori o budućem paklu, niti o carstvu Božijem, jer će to sve biti uzalud. Treba da pokuša da joj stavi do znanja da mu se njeno lice više dopada kada ga vidi bez šminke i krema onako kako ga je Bog stvorio. I ukoliko je ne bude odmah ubedio, neka mu ne dosadi, da tome pridoda i druge argumente, i treći put, pa čak i više puta. I prirodno, ne na uznemiravajući način, već kroz šalu. Ponekad da se odvraća od nje, a ponekad da joj podilazi. Pogledaj kako čine slikari. Kada slikaju neko lepo lice, oni čas brišu, čas slikaju. Ne budi i ti gori od njih. Ako oni da bi naslikali nekog čoveka ulažu toliki trud, koliko više treba da ulažemo napora mi koji oblikujemo ljudske duše. Dakle, logično je da koristimo svaku vrstu taktike kako bismo postigli cilj. Sveti Jovan Zlatusti, beseda 30, tumačenje Evanđelja po Mateju. Kamo sreće da supruzi na ovaj način razgovaraju sa svojim ženama, ali nikad za to nije kasno. Potrebni su tomovi knjige da bismo izanalizirali koliku veliku korist imaš kad voliš svoju ženu. Pod 1. Ljubav je zdravlje duše i tela. Dakle, kad voliš svoju ženu, onda sam sebi činiš dobro. Dobijaš živost, snagu, energičnost i drugo. U protivnom, ako je ne voliš, činiš sebi zlo. Razboljavaš se psihički i telesno. Sam izaberi. Kad je voliš, više ne padaš u iskušenje da se vežeš sa drugom ženom. Ljubav koju osjećaš prema njoj čini da je vidiš kao najlepšu ženu, pa čak i ako nije najlepša. Ukoliko je mrziš, tvoja mržnja će učiniti da je vidiš kao najružnija na svetu, a ona može da bude najlepša na svetu. Pod 3. Volite da bi vas volili, govorio sveti Nektarije, episkop Pentapoljski. Ako pružiš ljubav, dobit ćeš ljubav. Ako mrziš, bit će ti uzvraćeno mržnjom. Žališ se da te tvoja žena ne voli. Pokazuje prvo ti svoju ljubav. Da li je moguće da je ti vređaš, a da te ona voli?
Voli si svoju ženu, učinit ćeš da te ona postepeno zavoli. I tako, zahvaljujući tvojoj ljubavi, vaš brak će postati uspešan. Nikada ne reci svojoj supruzi da žališ zašto si se oženio. To je najgora stvar na svetu. Znači, eto, kad bi malo slušali, u Evanđelju nam sve to piše, ali mi to nekako zaboravimo. Gospod je dao, znači, zapovest, žena se boji muža, ali muž da voli svoju ženu. Znači, to je vlast sa ljubavlju. Vlast sa ljubavlju uvek i donosi neki plod. Vlast bez ljubavi je tiranija. Znači, mnogi se onda pretvore i tako mole i sveti Kozma Etolski i sveti Jovan Zlatovosti mole supruge, ne budite surovi prema ženama. Znači, to je to. Ako hoćemo vlast bez ljubavi, to je onda surovost. Da se čuvamo od toga, jer od toga su propali mnogi brakovi. Praštajte, braći i sestri, nama grešnjima i drugima i svima. Da se u miru pomolimo Gospodu. Da... Čitanje iz poslanice Jevrejima i Galatima svetog apostola Pavla. Pazimo. Braćo, i onaj koji osvećuje i oni koji osvećuju, svi su od jednoga. Zato se ne stidi da ih naziva braćom govoreći. Objavit ću ime svoje braći svoje u sred sabora, pesmom ću te veličati. I opet ja ću se uzdati u njega. I opet, evo ja i djeca koju mi dade Bog, a pošto ta djeca imaju zajednicu u krvi i mesu, i ono je najprisnije ga udjelo u tome, da smrću satre onoga koji ima moj smrti, to je djavola, i da izbavi one koji straha od smrti celoga života bejak u krivci za svoje robovanje, jer zaista se ne prisjedi ni anđelima, nego se prisa jedini semenu Avramu, to ga je trebalo, da svemu bude podoban braći, da bi bio milostiv i veran prvo sveštenik u službi Bogu. Tako bi očistio grijehe naroda, jer pošto i sam stradao budući kušan, zato može pomoći onima koji bivaju kušani. Braćo, plod duha jeste ljubav, radost, mir, dugotrpljenje, blagost, dobrota, vera, krotost, uzdržanje, za takve nema zakona, a koji su Hristovi raspeše telo sa strastima i željama, ako duhom živimo po duhu i da hodimo, ne budimo sujetni zazivajući jedni druge, zavideći jedni drugima. Braćo, ako i upadne čoveku kako sa grešenjem, vi duhovni ispravljajte takvoga duhom krotosti, čuvajući sebe da i ti ne budeš iskušan, nosite bremena jedan drugoga i tako ispunite zakon Hristov i ljubavi tvojemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Ustane vas, Bože, na tvoj ti kovčeg svetinje tvoje. Ustani, uzmi dete i mater njegovu, pa beži u Egipat i budi onda dok ti ne kažem, jer će Irod tražiti dete da ga pogubi. I on, ustavši, uze dete i mater njegovu noću
i otide u Egipat i bi tamo do smrti i rodove, da se ispuni što je Gospod rekao preko proroka koji govori, iz Egipta dozvah sina svojega. Tada Irod, videvši da su ga mudraci prevarili, razgnjevi se veoma i poslao te pogubi svu decu po Bitlemu i po svojih okolini njegove od 2 godine i niže, po vremenu koje je tačno doznao od mudraca. Tada se ispuni što je rekao prorok Jeremija govoreći, glas u rami ču se plači ridanje i naricanje mnogo, Rahilja oplakuje decu svoju i neće da se uteši jer ih nema. A po smrti Hirudove i gle, anđeo gospodnji javi se u snu Josifu u Egiptu i reče, ustani, uzmi dete i matar njegovu, idi u zemlju Izraeljevu, jer su pomrli oni koji su tražili dušu deteta, a on ustavši uze dete i matar njegovu i dođe u zemlju Izraeljevu. Ali čuši da Arhelaj caruje u Judeji umesto Iroda oca svojega, poboja se ona mojići, nego primivši usnu zapovest otide u krajeve Galilejske i došavši nastani se u gradu zvanom Nazaret, da se ispuni što su rekli proroci, da će se Nazarećani nazvati. Reče Gospod svojim učenicima, sve je meni predao otac moj i niko ne zna sina do otac, niti oca ko zna do sin. I ako sin hoće kome otkriti, odite k meni svi koji ste umorni i natovareni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem i naći ćete pokoj dušama svojim, jer jara mi je moj blag i breme je moje lako. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Oče, Sinu i Svetoga Duha. Evo, braći i sestri, čitamo u dane praznika ove evanđelja. I kod Gospoda je sve bilo promišljeno. I svaka reč, i svaki događaj, Gospod se rodio Bitlemu, a Bitlem znači dom hleba. Znači nebeski hleb se oplotio i rodio se u mestu koje se zove dom hleba. Zatim je, eto, po promislu Božjem, kako je Josip dobio, znači zapovest u snu, znao da će Irod da reaguje, i odveo ga u Egipat da se sačuva. A Irod je onda pobio svu decu, što kaže, od 2 godine pa naniže. U Bitlemu i okolini njegove. I to je bilo prorečeno prorokom, da se čuje plač u rami, jer ne mogu se utešiti majke koje su decu izgubile. A onda, što kaže, dobio je ponovo u snu, kada je umro stari Irod, onda je dobio usnu zapest da može da se vrati u Izrael. Međutim, bojeći se sina Irodova, koji se isto nazvao Irod, ili Arhelaja, onda je otišao u Nazaret, jer je morao da se nazove Nazarećanin, a Nazarećanin znači svet. Znači svet kod Gospoda promišljeno, što je svaki događaj, svaka reč koju smo čuli iz Svetog pisma, znači ima veliki smisao. Ima 24 nivoa, znači, na koji se to može tumačiti i shvatati. I što je čovjek čistiji, što će živi čistim životom, to će bolje da shvati to. Znači, Svetom Josifu, koga isto danas slavimo i zato što je praktično on bio srodnik od Presvete Bogorodice, zato je dat njegov rodoslov, što se mnogi praznoslovi bune, otkud sad kao rodoslov Josipa, koji nije imao nikakve veze sa Gospodom. A tako je bio zakon kod Izraeljaca da je žena morala da bude iz istog plemena,
Odakle i muž. Pa po tom zakonu, znači, Josif je uzet za njenog zaštitnika koji ima preko 80, možda i 90 godina, kada ona izašla iz hrama sa 13 godina. I evo kako je Gospod, što kaže, blagoslovio tu svetu porodicu, i Josifu su se posvetili svi članovi njegove porodice. Svaki član koji je pomenut u Svetome pismu je postao svet. Dva sina rođena su postali apostoli od 12-orice, znači Juda, ne iskarijotski zvani Tadej, i Jakov, brat gospodnji, on se ubraja na ikoni slika zajedno sa 12-oricom apostola. Druga dva sina su bili apostoli od 70-orice, Josija i četvrti. Dve ćerke su bile mironosnice, čak i zet Kleopa je bio jedan od 70 apostola. Tako je Gospod nagradio, što kaže, njegov trud i to što je on bio zaštitnik prestavljenice. I samo čist čovjek, znači sa čistim srcem i čistom dušom, može da dobija tako od Gospoda viđenje u snu. Tako je Josif onda i dobijao i na taj način je Gospod bio sačuvan, što kaže, od svih neprijatelja. A danas vidimo, znači, zato je Gospod blagoslovio na taj način porodicu i blagoslovio u Kani Galilejskoj. Znači, dolaskom svojim na venčanje, Gospod je učinio brak svetu i osvetio porodicu. A danas vidimo strašne napade na porodicu, što kaže, sa svih strana, na zapadu porodica skoro da i ne postoji, što kaže, ljudi hoće da uživaju. Evropa je napravljena za uživanje, tako da neće niko obaveze, svi hoće razvrno do 60 godina švrljaju po svetu, da razgledaju turistički ova mesta, ona mesta, a posle toga vremena za decu nema, onda uzmu kućiće i mačiće, pa što kaže, vodeju i čuvaju i tu nalaze nekakvu utehu i ljubav. Znači, kao neplodna smokva. Onda su se pojavili brakovi između muškaraca, brakovi između žene i tako dalje. Znači, ono zašto je Gospod kaznio Sodom i Gomoru i spalio, što kaže, zbog takvog greha, sad se taj greh nameće svima kao nešto, kao to je normalno i tako dalje. Naravno da to nije normalno, nije u prirodi čoveka. Gospod je uzeo rebro od Adama i stvorio ženu, tako da je žena druga polovina koju čovjek traži. Ili ženi je čovjek druga polovina koju ona traži. I samo zajedno, što kaže, u toj zajednici koja je zasnovana na ljubavi, onda se čovjek ne osjeća usamljen. Znači, Bog je stvorio ženu da ne bi Adam bio sam. I osnovna svrha braka jeste uteha jedno drugom. A tek onda, ako Bog da decu, dao i ako ne da, ništa, što kaže, nije to razlog da se ljudi razvode i tako dalje. Sad je napad veliki, što kaže, da se razbije svaka porodica, jer to je, đavo je otac laži i neprijatelj svakog dobrog dela. I dok su bile jake porodice, što kaže, kad pogledamo do 19. veka, dok su bile patrijarhalne porodice, nije mogao mnogo da mešetari po svetu, nije mogao da uzme ni vlast, zato što su ljudi bili nekako postala hijerarhija, znalo se ko se sluša, znači svaki brod ima svog kapetana i tako dalje. Ali kako kaže ovde, kako nas uči ovaj arhimandrit, vlast sa ljubavlje. Znači, ženi je potrebna vlast sa ljubavlje, a vlast bez ljubavi je tiranija. Nije svaka vlast, što kaže, od Boga. I nije sve Bogu ugodno. I žena i ne treba da sluša ono što nije Bogu ugodno. Ali treba žena da nauči kako da objasni mužu šta nije Bogu ugodno. Obično se biraju te situacije, odnosno đavo nas ubaci kad smo bez molitve, kad smo, što kaže, stalno u brigama ovoga sveta, u trčanju, onda nas ubaci u tu mašinu da, što kaže, zaboravimo to, pa onda đavo nas utera u te situacije. Znači, da počnemo da se svađamo oko ovoga, oko onoga i tako dalje. I ako još ne poslušamo onu apostolsku
da svako večer da se umirimo na postelji, da se oprostimo jednim drugima i tako dalje, da ne čuvamo ljutnju dugo vremena, onda zlo raste. Znači, sad je najuspešnija dva demona su onaj što viče nemoj sada, ostavi za kasnije, i ovaj što razvodi brakove. Znači, specijalno to sad pušteno u svet. Zašto? Zato što kad porodice se razbije, onda su i deca razbijena, onda oni lako mogu postati šta god treba satani na ovom svetu, i prostitutke, i narkomani, i kockari, i bilo šta i tako dalje. Znači, da idu u jednom pravcu propadanja duše. Kad je jaka porodica, kad je okrenuta Bogu, onda to ništa, što bi se strele ne mogu, da načine neke velike štete. I zato treba da se trudimo da održimo porodice. Nije tek tako Gospod spojio nekoga sa nekim. Znači, sve je to promisao Bože. Još kad je dao zapečetio sa detetom, onda je to, što kaže, još veća odgovornost. To je i najlepša i najviša dužnost čovekova na zemlji. Znači, ako dobije porodicu, da tu porodicu sačuva i da deca podigne, jer su to deca Božija, koje nam je Gospod dao, da od njih postanu ljudi. Znači, mi smo tu veoma odgovorni. I tu smo ko-kreatori sa samim Gospodom. Znači, vrlo odgovorno je to. I vrlo lepo, mislim, tu smo zaista datali jedan od najvećih uloga. Ali onda to moramo da radimo tako. Znači, onako kako nas uči Sveto pismo. Sa ljubavlju. Da imamo vlast sa ljubavlju. Tako, kad se ponašamo prema deci, ona će biti disciplinovana. Znači, ako se onda, što kaže, i žena je poslušna mužu, onda će i deca biti poslušna i mužu i ženi. Tako je Gospod ustanovio, da blagodat ide preko muža na ženu, a preko njih dvoje na decu. Ovako, ako se ne slušamo, ako žena ne sluša, onda će svi biti buntovnici. Mi smo stalno nekakvi buntovnici, stalno živimo u gorčini i stalno sa... Naučimo se protivljenju od malih nogu i onda nas to prati celoga života. I posle se pitamo zašto ne možemo dublje da uđemo u veru, zašto ne može blagodat da se zadrži u nama. Pa zato što stalno negde se protivimo, nekoga osuđujemo, negde hoćemo da buntujemo i tako dalje i tako dalje. Znači, Gospod nam je pokazao kakva je bila Presveta Bogorodica. Znači, ona nije mnogo govorila u Svetom pismu, ali kad je anđeo rekao šta treba da bude, on rekao, evo sluškinje Gospodine. Bila je stalno u molitvi i u rukodelju, u ručnom radu i tako da. A mi nekako sad smo sa ovim sokoćelima napadnuti, što kaže, slobodno vreme koristimo za buljenje u telefone i kompjutere. I tu se napajamo razno razne stvari. Ima i korisnih stvari da se vidi, ali sve vreme odatle biju razni magijski uticaj na čoveka. Znači, ne mora više si nego vraća ligatora, tako dalje. Mi smo napadnuti sve vreme. Ko nije jak u molitvi, onda, što kaže, i ta sokoćela će da ga odvrata od molitve. Uvek se bude nešto zanimljivo, nešto, neki zadatak nama. Posle kad treba se molimo, onda ne možemo. Treba da obratimo pažnju. Jer zavisnost kompjuterska je veća od zavisnosti kocke, a ova je veća od zavisnosti droge i tako dalje i tako dalje. Znači, mnogo je teže skinuti čoveka sa kompjutera i sa telefona nego sa bilo čega drugog. Kupujemo vreme od malih beba tako što im uvalimo telefon da se igraju, ali to je vrlo opasna stvar. Osta što kaže, stvara se zavisnost. Videli smo bebu sa nekoliko meseci koja vrišti kada se oduzme telefon. Znači, moraju da je vrate, bi se smirilo. Znači, to se vrlo brzo, što kaže, desi. Zato što kaže, treba otvoriti. Svako sokoćelo ima svoju korisnu stranu i treba iskoristiti. Međutim, moramo da budemo oprezni, da ne postane strast.
Jer onda strast kontroliše, sve što kontroliše nas, to je onda strast. Ono što mi ne možemo kontrolišemo, to je strast i sa tim ne možemo da uđemo u carstvo nebesko. Da se ugledamo, braće i sestre, na svetu porodicu, ne možemo mi da budemo kao Gospod, ni kao prestobogovice, ali možemo da se trudimo. A Gospod ceni naš trud. Ako idemo u tom pravcu, ako se trudimo, Gospod ceni naš trud i onda će nam pomoći na svim putevima.